shopping sa novom bankom uvijek je jako zabavan i uzbudljiv. I danas jedva čekam da obradujem neke nove kupce. Krenimo u shopping, hipnotišući shopping. Ja mogu ja da vas počestim? Može. Jel može? Evo ja ti dam ovu karticu da daš teti. Jel može? Hajde. Jel se sviđa kartica? Da. Da li? Jao, Spider-Man. Wow. Kako se zoveš? Nikša. Nikša. Jao, što imaš lijepo ime. Super. Ja sam te malo obradovala. Kako je sladak. Jesi rekao hvala? Nema na čemu sreću. Niša iznenađe. Malo sam ga šokirala, da. Baš je u žolu. Dešava se ovo svaki dan. Da. Bravo, hvala. Nema na čemu. Evo ti kjeć. Hvala. Evo ga, voli. I evo, pošaljem ti hvala, pusu. Hvala, doviđenje. Pa, pa. Hvala. Duša, mila. Vidimo se. Prijatno. Ćao, kako ste? Ja sam Dijana, drago mi je. Dijana. Jel mogu ja da vas obradujem evo nekim shoppingom? Jeste nešto za sebe birali ili za poklon nekom? Pa, samo razgledamo. Razgledamo za sebe ovaj... Neki fotoalbum. Aj, super, fotografije su uvijek lijepe. A šta bi bilo evo da vi nešto sebi izaberete, a da vas ja počastim? Može, ja za vas provučem karticu i malo vas obradujem da vam shopping bude ljepši. Vi ne imate nikakvu obavezu, samo izaberite i eto, to je to. Može, ako hoćete, može. Ja ću vas malo ostaviti da vi razgledate da može. Sad ne bude pod pritiskom, može. Jel može? Može, pa pogledat ćemo. E, super, dobro, važi. Mi ste izabrali? Jesu. Još sam ljubi. Noćan isto. Bomba, ja sam mišljala, ali uzet ćemo album, to što smo... Ja, lijepi. Album za, super. Za naše slike. Ja, super. 16. Ja sam vas malo šokirala, prepala. Pa nisam prepala, znaju se nas. Ako smo još neplanski polaz, dajmo, pa gledamo, ovo je super. Hvala vam puno, ugodan vikend. To je to. Hvala vam to puno. To je to, ljubim vas. Ćao, hvala. Ćao.